Evo nas ponovo u studiju, dragi moji, i naša gošća, naravno, ovoga jutra u goste nam je došla Marina Tadić. Marina, dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas našla, pozdrav svim vašim gledalcima. Evo, dragi moji, pretpostavljam da ste oduševljeni jer smo ovih dana dobijali različite SMS poruke i preko Facebooka, Twittera pitanja kada će doći Marina Tadić u goste. Evo, došla je Marina. Marina, prvo da nam kažeš da li koristiš Facebook i Twitter, ove popularne društvene mreže. Da. To je ono prvo što pitamo naše gošće. Da, htjela, ne htjela, moram nekako, znaš, to je sad postao jedan vid reklame. Koristim Facebook, onda su mi dva puta hakovali profil i sad imam treći profil, to jest Marina Tadić drugi profil, tako, tako se vodi. I Twitter nešto, nisam baš neki ljubitelj Twittera, jer tu ne mogu nešto da se družim baš sa ljudima kako mogu na Face. Juče sam vidjela na tvom Twitteru, napisala si, još uvijek ne znam dobro da koristim Twitter, help. To nije moj, to je lažno. To nije tvoj? Da. Eto, vidite. To je lažno, ja nemam uopšte to, niti koristim, znači nikad u životu to nisam napisala. Najviše koristim Facebook, kažem ti, jer tu se zaista javljaju ljudi koji ili žele nešto da me pitaju ili da pohvale ili naravno da osude ili svakakvih naravno ima. I ja volim tako da svima odgovorim kad sam u mogućnosti, jel te? I nekako se tako družim sa ljudima koji me vole i naravno obaveštavam ih o svim svojim nastupima, o novim spotovima, ne znam, postavljam fotografije, postavljam razne stvari koje mogu da interesuju ljude koje mene vole. Tako da eto, koristim taj Facebook. Marina, da li ti smeta što su mediji i javnost dosta, možda i za nijansu više zainteresovani za tvoj privatni život nego za posao i karijer? Da, pa nije to samo slučaj sa mnom, mislim. To je slučaj sa svim javnim ličnostima, jel te? Ali ja sam sad možda aktualna zato što sam izdala novi album i pa sam sad u žiži interesovanja, ali ja nekako ne obraćam pažnju na to jer sam rekla da od početka, jel te, kad sam stupila na ovu muzičku scenu, rekla da ja ću svoj privatni život malo ostaviti po strani jer zaista ne mislim da je to sad bitnije nego to što ja imam da kažem u svojim pesmama, svojom muzikom. Tako da ću se i dalje truditi da ljude zabavim svojom muzikom, da oni mene zavole zbog te muzike, a ne sad zbog tih raznih natpisa koje svakodnevno čitamo. Ali nekako je to normalno. Ja sam javna ličnost i shvatam da je njima jako bitno šta ja to privatno radim, s kim se ja to družim, ko mi je momak, ko mi je, da li imam momka, da li imam devojku, šta sad to već je interesantno. Ali nekako to sve moraš da podneseš jer je to deo tvog posla i eto, ja se samo nasmijem kad me pite moje je sad da li ću ja da odgovorim ili neću. Tako da ja se uvijek našalim pa odgovorim nešto drugačije, nešto zanimljivo, tako da to se prevaziđe. Evo malo da popričamo o tim nekim stvarima koje si ti ranije radila pre nego što si počela da pevaš. Malo je poznato da si ti završila fakultet za sport i da si bila profesor plivanja. Da. I reci mi da li je plivanje u stvari zasluženo za tvoju figuru? Pa sve je zaslužno, ja onako baš ceo život treniram, sad sam se malo ulenila, posljedna 2-3 mjeseca nisam baš nešto mnogo trenirala, ali sam trenirala košarku dok sam studirala i pre, to plivanje je došlo malo kasnije, nije to od plivanja, ali je plivanje pomoglo da se održi ta figura. Jer plivanje i vožnja bicikle po meni nešto najbolje jer tu su uključeni svi mišići, tako da najbolji treninzi su ti. A što se tiče tog, da, pa radila sam kratko u Valjevu školicu plivanja, imala sam čak i neke emisije na radiju, radila sam na svašta dok sam studirala, ali sam se negdje u muzici onako najviše pronašla i to je ono što ja najviše volim da radim. Da, to je ono što ja najviše volim sad trenutno da radim. Ja sam osoba koja nije sad nešto, ne zadržava je jedna stvar, onako. Ja kad vidim da ja to nešto mogu, ja odlazim dalje.
Tako da, ali muzika i sport su zaista moje najveće ljubavi. Ja se i dan danas pored muzike bavim i sportom, tako da to je nekako usko vezano. Ne može ovaj, ni sport bez muzike, ni muzika bez sporta. Tako da, ovaj, to je to. Radim ja, kažem ti, nisam sad toliko aktivna kao što sam i pre ovaj, nego što sam se bavila ozbiljnije muzikom, ali ovaj, odem sad pa za svoju dušu malo istreniram i to mi je potrebno, jer i na nastupima sam ja vrlo aktivna i ovaj, igram i pevam i za to treba baš kondicije. Tako kažeš da si svestrana da se baviš nekoliko stvari u isto vrijeme i ja imam informaciju da si ti dobila ulogu u seriji, domaćoj seriji Folk. E, ispričaj nam nešto više pa o tome. Pa to je, da, to je onako bilo jako zanimljivo za mene, pogotovo što ja sam ja na početku te neke muzičke karijere i nekako je velika čast da te pozovu i da se pojaviš u tako nekoj dobroj seriji. Ja sam, mislim, pročitala taj scenarijo i priča mi se jako svidela, jer nekako predstavlja ovaj naš posao, predstavlja i lepe i ružne stvari i treba ljudi da vide šta se taj posao nosi, da ne misle da je to samo da mi izađemo na televiziju ili ti, ne znam, na neki nastup našminkane, doterane i da je to sve tako ružičasto i lepo, nego da ima i onih malo težih stvari koje morate da prođete, možda imate sreću da se ne susretnete sa takvim stvarima kao što se susrela junakinja te serije, ali ovaj, uglavnom priča je jako zanimljiva i mislim da će pokazati malo da ovaj posao nije baš tako lak i jednostavan kao što svi misle, nego da tu ima dosta odricanja, dosta rada, dosta muke, dosta živaca koje morate da morate se naoružate prvo strpljenjem, jer može se desiti da radite 10, 20 godina i da tek tad napravite neki uspeh. Tako da ja sam prihvatila taj poziv, jer smatram da je priča ok i ja ću se tu pojaviti na kratko, imaću jedno muzičko izvođenje moje pesme sa novog albuma Otrove i posle imam jedno tu malo pojavljivanje sa Draganom Bjelogrlićem, sa Danicom Maksimović, sa Markom Živićem. Znači, jedna onako dobra ekipa. Snimanje su završena? Da, snimanje su završena prve sezone. Mislim da se u novembru nastavlja snimanje. Ali, eto, zanimljivo je onako. To će tek biti, ja mislim, negdje pri kraju te sezone, jer je to kao jedna velika žurka u jednom klubu, tako da bit će jako zanimljivo. Da li bi se ponovo probala nekoj ulozi? Naravno. Ja mislim da čak možda se i nastavi saradnja tu sa tom serijom, jer nekako mislim da je zaista dobra priča i da će se to onako ljudima svidjeti i da će tražiti i onda će svakako biti nastavaka. Tako da zašto da ne? Evo, Marina, jedno malo možda škakljivo pitanje. Ja gdje god sam na internet ukucala to ime, odmah su izlazili raznorazni tekstovi, vezali su za tebe različite sportiste, različite poznate ličnosti, muškarce koji su... Žene još uvijek nisu. Kako slobodne, kako oženjene, sad kako ti sve to podnosiš? Pa, znaš kako, ja sam to u početku dramatično doživljavala, znači stvarno dramatično. Ja sam svaki dan plakala, gubila živce, to je bilo strašno. Znači, Jelena Trifunović, devojka koja je prvo moja prijateljica, drugo moj saradnik, koja je sa mnom od početka, koja je napisala sve pesme, sve tekstove, mi je rekao, ako ti tako nastaviš, ti ćeš onda završiti u ludnici. Stvarno, mislim, nećeš moći da izdržiš. Jer mene je bukvalno pogađa, ja sam osoba koja je jako realna i koja ne voli nepravdu. Ti si onda, rak u horoskopu. Da, ja sam rak u horoskopu i to se emotivno jako doživljavam. Nebitno je to sad ko je šta u horoskopu, to je bitno onako kako čovjek, od čovjeka do čovjeka se zavisi. Ali ja sam to jako dramatično doživljavala i meni je to bilo strašno, strašno. Meni čak i kad napišu neku stvar, ne znam, Marina ima kraću suknju nego što treba, ovako ili onako, ja sam to doživljavala užasno. Ali sam se sad onako stvarno ogradila nekako od toga i nekako imam svoj put, idem svojim putem. Ja zaista kažem da eto, napravila sam taj drugi album gdje smatram da su jako kvalitetne pesme i evo, to se sad pokazuje samim tim što imam i dosta gostovanja i ljudi me traže, tako da to pokazuje da su te pesme u stvari zaslužne
za to gde sam ja, a ne ti tekstovi. Naravno da će uvijek biti sreća da me vežu za tako bar dobre frajere, jel te? Da me ne vežu za neke debele, masne i nikakve muškarce. Pa bar eto, ono, imam sreću da me tako povezuju sa super sportistima. Te ljude za koje su mene vezali, ja sam sa mnogima i prijatelj, mnogi i ne poznajem, mnogi i onako, eto, stanem pa me na nekoj promociji ili negdje slikaju i odmah to. To je zato što ja nisam želala da govorim o svom privatnom životu i zato što nisam želala da kažem da li ima momka, da li nema momka, da li je taj momak javna ličnost, da li nije javna ličnost. Ja shvatam da to sve ljude zanima i zato oni to tako i pišu. Ja se više nekako niti ljutim, niti obraćam pažnju, idem svojim putem, pa uvijek će biti to pisanje, uvijek će biti, mislim, pošto ja ne dajem te informacije, ne javljam gdje sam da me slikaju sa ovim ili onim, prosto onda mora da bude tako nešto što oni nametnu. Tako da sad to mnogo lakše podnosim, jer onako nekako sam već i napravila neko svoje mjesto tu negde i nekako to polako sad gradim, tako da eto, sve to show business. Sve to show business, pa da. Marina, novi album pod nazivom Bol za bol. Pesma za koju je urađen i spot, koja se dosta istakla, dosta je gledana na YouTube-u, ima ogroman broj pregleda. A nismo kucali. Ja ne kucam, to šans. Pa da, album smo nazvali po toj numeri Bol za bol. Nekako, ta pesma je došla posljednja, ali je prva izašla u etar. Pa šta znam, to je neka, evo, već sam to pričala, Jelena Trifunović je napisala tekst i nekako neka priča moja, a i mislim da je većine ljudi, ne samo devojaka, jer u posljednje vrijeme na nastupima mi muškarci mnogo traže tu pesmu i kad vidim da oni to pevaju, nekako mi je jako drago, jer onda vidim da i oni nisu baš takvi kao što se predstavljaju, ono kao njih ništa ne dotiče, nego prosto kad vidim da pevaju i bol za bol i laž za laž, sve se vraća, sve se plaća, nekako shvatim da je to jako realna pesma, da mogu da se nađu i muškarci i žene, jer nismo mi sad ništa izmislili tu, to je prosto nešto što se meni desilo i Jelena Trifunović je to najbolje nekako znala da opiše u pesmi. Ja sam otpevala onako kako sam najbolje znala i onako kako je to iz mene izašlo, jer ja sam, eto kažem, jako emotivna osoba i sve to što se desi, proživljavam tako emotivno, to je možda negdje i dobro za ovaj posao, jer nekako daješ sebe najbolje što znaš i to publika osjeti, mislim, ljudi to, ne možeš ti da prevariš ljude, prosto emocija i to ono što nosiš u sebi, to se nekako prepozna i mislim da su oni to prepoznali i zato je sad pesma, eto postigla taj uspjeh koji je postigla. Ajde onda da ostavimo u publici da pogleda spot i da se prepozna, pa se mi vraćamo ponovo u studio.
kažeš da teško podnosiš suze na licu mom, ko da i sama ne vidim, umireš ti za njom. Da si mi iz oka ispao, progutala to i bol za bol i laž za laž, ma sve se vraća, sve se plaća, ti to znaš, al doći ćeš kad prođe sve, kada ti bude ko što meni bilo je, kada te tuga na komade razbije. I laž za laž, ma sve se vraća, sve se plaća, ti to znaš, al doći ćeš kad prođe sve, kada ti bude ko što meni bilo je, kada te tuga na komade razbije. Evo nas ponovo, dragi gledalci, nadam se da ste uživali uz Marinu pesmu, novi spot, Bol za bol. Marina, spot, gde je rađen spot? Spot je rađen, u Beogradu je rađen, u Vili Jeleni i tu na Novom Beogradu, u blokovima, tu gde smo kisnuli, onako, sa onom lažnom kišom i to je bilo onako jako zanimljivo, sve komšije su izašle da vide šta se dešava, bilo je jako hladno, ledena je bila ona kiša. Pošto je to lažna kiša, jel te, iz onih cisterne tu dovežena, pa su puštali tu kišu. I onako, Nikola Šoć je jedan morao na kraju skroz da pokisne, bio je mokar od glave do pete. Ja sam koji imala neki kišovan koji je prokišnjavao sve vreme i bilo je jako hladno, ali sad mi je super zato što vidim da su ispale super scene i onako, pozitivne su opšte kritike i na Spotify pesmu, tako da vredelo je se. Otkud ta saradnja sa Nikolom? Pa, došla da saradnja preko našeg zajedničkog prijatelja Nikole Rumenića. On je predložio to kao zašto ne, on je kao super, devojčice ga vole i sad je bio u tom jednom realitiju. Nekako je zanimljiv bio i ja sam rekla, ajde, okej, pošto nikad nisam imala nešto. Uvijek sam u svojim spotovima sama negde, naravno diska devojka ima isto DJ-a, inače moj prijatelj je Damira koji je tattoo majstor, ali nikad nisam nešto radila sa nekim ljudima koji su, obično se radi spotove ili sa nekim kolegom ili poznatom nekom ličnosti, tako da ja to nisam radila, ali mi je bila zanimljiva ideja i onda kad smo se to nekako sklopili, nekako su nam se energije super spojile i nekako došlo je, ne znam, meni je sve to super ispalo, onako baš kako je trebalo. Tako da smo sad odlučili kad se bude radio spot sa pesmom Otrove da će Nikola opet biti u spotu, tako da eto, napravit ćemo jedno kao filmić mali, eto. Odlično. Znači, sljedeći spot za pesmu Otrove. Da. Ne znam tačno kad će biti, možda krajem oktobra, jer ja sad stvarno dosta putujem, nisam uopšte u zemlji da ja sad mogu da organizujem, pošto tu to stvarno treba 5-6 dana da se organizuje i snimanje i moraš da budeš u Srbiji, tako da krajem oktobra verovatno, tako da ću tamo u novembru ili decembru svoje ljude koji mene vole obradovati te novim spotom. Eto, dragi gledalci, pretpostavljam da sa nestrpljenjem mnogi tvoji fanovi očekujem spot. Sa nestrpljenjem, a ne drugi. A Marina, spomenula si prijatelj koji je tattoo majstor. Da, da, da. Ti imaš nekoliko tetovaža, koliko se ne varam, 9. Da, imam 9 za sad. Svaki put kad dođem u neku emisiju, kao za jednu povećam. Dakle, pa kad si sad to uradio? Tako da, ja volim te tetovaže milion puta, mislim da sam to sadila svima sa tim tetovažama. Ja to volim i verovatno ću se još tetovirati. Mislim, nisam sigurno stala na ovome jer nekako to sam ja nešto, to je nešto moje. Mnogi to osuđuju, mnogi to ne vole, ali kako ja u životu uvek radim ono što ja želim, tako radim i ovo, tako da me baš to ne zanima mnogo. Ali eto, Damir se pojavio u spotu jer on mi onako baš
išao uz tu neku disco devojku i onako iz, ovaj, kao DJ i uopšte taj njegov fazon ceo je uklopljen bio. Malo kasnije ćemo pogledati spot za pesmu Disco devojka. Da. Marina, evo, samo da pročitamo još, gledalci su nam slali svoje SMS poruke. Obožavam pesmu Bol za bol, pa bi zamolila Marina, može da nam zapeva malo uživo. Pozdrav iz Beča od Slaviše. Evo Slaviše, ja ću biti u Beču 10. oktobra u klubu Skoč, pa možeš da dođeš da čuješ uživo Bol za bol. Evo, evo Slaviša, veliki pozdrav za tebe i od mene i od Marine, pa obavezno da dođeš na Marinin nastup 10. oktobra. Marina, super su ti pesme, puno te ljubim i pozdravljam, Slavica iz Bazela. Hvala Slavice puno. Puno pozdrava za voditeljku, najviše za vašu gošću Marinu, lepo izgleda, Slobodan iz Minhena. Hvala. Hvala Slobodane, pozdrav i za tebe. U Minhenu još nisam, još u Minhenu nisam nastupala, nadam se da ću uskoro ovaj, biti i tamo. Eto. Reci mi što se tiče tvojih nastupa u narednih eto, nekih mjesec dana, otprilike da evo, kažeš našim gledalcima gde mogu da te čuju i vide. Pa evo ovako, danas je koji dan? Danas je četvrtak, 4. Da, oktobar. Sutra evo 5. oktobar Klub Kolektiv. Onda 10. oktobar, rekli smo, Beč, klub Skoč, 12. oktobar, opet klub Kolektiv, 13. oktobar, Carski lov, Vlada Huja, 17. oktobar, Novi Pazar, klub Kristal, 18. oktobar, klub Opozit, Beograd, 19. opet klub Kolektiv, 20. oktobar, Bollywood, tako da, eto, ne mogu, imam još mnogo tu datum, ali ne mogu baš se sve to ovaj, imam napisao, ne mogu da se sedat. Možda se mi dosta gledamo u dijaspori. Treći novembar Ćuprija. Pa da, u dijaspori trenutno sad što znam da je u oktobru, to je samo taj Beč, 10.10. A ovaj, za kasnije će ljudi biti obavešteni jer ja to na svom profilu Facebooku. A mi svakako pratimo tvoj profil, da, tako da napišemo, redovno obaveštavamo ovaj, gledalci gde nastupaju naši poznati pevači i naravno Marina. Evo samo još nekoliko SMS-ova da pročitamo. Marina, lepo izgledaš, gde nastupaš, to smo već rekli. Veliki pozdrav za Astro televiziju od Miljana iz Ljubljane, pozdrav za Marinu, hvala, pozdrav i vama. Hvala puno. Veliki pozdrav za Vesnu i Marinu, lepo izgledate. Puno pozdrava za Jovana i Željka iz Sarajeva. E, veliki pozdrav za Sarajevo. Veliki pozdrav i od mene. Eto, dragi moji, bilo je to naša gošća Marina Tadić. Marina, pogledat ćemo sada spot za pesmu Disco devojka koja je dostigla veliki uspeh, dosta je popularna, u klubovima je, ovaj, mislim da je nekako tvoj možda zaštitni znak jer... Svuda gde su klubovi, tu je i Marina Tadić, pogotovo u Beogradu. Da, u Beogradu nemo što omašiti. Ovaj, pa da, to je pesma koja je inače prva izašla i koja je negde najavila album, ali je drugačija totalno od albuma jer ovaj, hteli smo eto, da napravimo nešto malo drugačije. Nije to sad nešto puno drugačije, ali prosto od ovaj, svih drugih pesama na albumu jeste. I nekako svi vole da vide tu moju ovaj, kovrđavu kosu i onako to neko ludilo koje nosim. Ta disco kugla. Da, da, da. Tako da eto, nek svi uživaju. Meni je drago da je ta pesma onako zaživela i da, se, da je i deca i stariji pevaju. Tako da eto, za sve koji vole i koji vole disco devojke, nek slušaju da smo disco devojka. Eto, Marina, hvala ti na gostovanju. Hvala vama, ovaj, veliki pozdrav svim vašim gledocima i želim da ova vaša televizija onako zaživi pa da se opet vidimo. Naravno, hvala ti puno još jednom, a mi sada idemo na spot Marine Tadić, disco devojka. Baby, oh baby, volim te.
te, mrzim te, želim te samo za sebe. Ooh baby, al bolje da još nešto me udari i ovaj DJ neka me umori. Malo mi treba i pravo do neba ću ja s tobom ja. Hej ti sexy boy, budi, budi noćas moj, da li spavaš sam, baš bih volela da znam. Hej ti sexy boy, hajde pitaj me za broj, da, da to sam ja. Ne znam za sebe kad kažeš mi baby, ooh baby. Gledam te, trebam te, otkidam samo na tebe, ooh baby. Al bolje da još nešto me udari i ovaj DJ neka me umori. Malo mi treba i pravo do neba ću ja s tobom ja. Noćas moj, da li spavaš sam, baš bih volela da znam. Hej ti sexy boy, hajde pitaj me za broj, da, da to sam ja. Noćas bi se ljubila, disco, disco, devojka, malo se izgubila. Disco, disco, devojka, noćas bi se ljubila, disco, disco, devojka, načisto poludila. Disco, disco, devojka, noćas bi se ljubila, disco, disco, devojka, malo se izgubila. Disco, disco, devojka, noćas bi se ljubila, disco, disco, devojka, načisto poludila. Hej, da li spavaš sam, baš bih volio.